Projekt je nešto što je ostalo kao trajno zabeležje jedne fantastične, drugačije umetnosti i jednog drugačijeg arta, da ne kažem potpune apstrakcije. Kao što možete da vidite, modeli su fenomenalni. Nicolas Ghesquiere je još jednom pokazao da za Louis Vuitton nema granica i da svaki put prave nešto totalno drugačije i novo. U delu modiranja, gde vam dajemo predloge kombinacije, vam danas dajemo divne, sveže kombinacije kako da se izmodirate i da uvek izgledate zavodljivo i drugačije. Modiranje, Louis Vuittoniranje, san poliranje, fondacija, majh diranje, u modno srce diranje. Modiranje večeras u Noći muzeja, naravno u jednom od najlepših zdanja u Beogradu, u domu Jevrema Grujića, sa najvećom zvezdom i najvećim bovivanom Lazarom Šećerovićem, koji ima čuvenu diskoteku, downstairs, da ne kažem sprat ispod, koju ćemo vrlo brzo posetiti. Lazare, dobro vam večer, želim modiranje u Noći muzeja. Hvala vam, dobrodošli u dom Jevrema Grujića, prvi privatni muzej u Beogradu i Srbiji. Mi smo za Noć muzeja, koja je jedna fantastična evropska manifestacija u kojoj se godinama i Srbija i Beograd i srpski gradovi uključuju, pripremili nove stvari. Znači, pošto je 50 godina slavimo od klabinga, početka klabinga u Beogradu, od pop arta, mi smo da učinimo počast pored ove naše stalne zbirke, otvorili našu kultnu, famoznu diskoteku, prvu od Trsta do Vladivostoka i izneli smo stvari naših prijatelja. Na prvom mestu, ovde je čuvena ploča Stiggy Fingers s Rolling Stonesa. Dizajn za ovu ploču i ovaj čuveni jezik je napravio Andy Warhol. Kultna ličnost znači pop arta. Ovde ova kravata koju je on dizajnirao, ovaj njakiv i tako dalje. To su sve artefakti koji su iz toga vremena. A Pierre Cardin? Ovo je kada bio u Beogradu, tada najveći kreator sveta Pierre Cardin poklonio nam na revire koje smo mi nosili njegove modele. Evo upravo dakle, ovde vidimo ovo je Žana Kašarela. Da, ovde. Vi ste ovde naravno u cvetu svih cvetova. A kažite mi, ovo plastično kamel, šta je to? Kamel, to je jedna interesantna plastična kutijica, to je američki izum, to je bilo kad plivaju u bazenima, unutra su cigarete, otvori se da se puši, a ona ne može da se potopi. U Hollywoodu. Dođete da vidite... A ovaj leopard? A ovaj leopard, to sam nosio na čuvenoj parijskoj levi prvi put. Slip koji je bio animal print za muškarce. Obožavam animal print, to me podsjeća na Saint Laurenta i na čuvenu gazedina Laju. Da vidimo šta tu imamo, pardon, da. Ovde imamo našeg fantastičnog Mick Jaggera. Gde je on? Koga je uradio Andy Warhol. Tu lično. Pop arta. I ovo je jedna litografija u boji na kome vidite mladoga Mick Jaggera na vrhuncu njegove početničke slave. A ovde vas u modelu Pierre Cardena. Ovde sam, ja opet Cardena. U Pierre Cardenovom modelu u Parizu. Tako da eto, to je to. Sad idemo u diskoteku. A ovde, ovo? To je u Dubrovniku. Pa tu ste volili sa Milankom Udovički, našom najvećom bombivankom, da idete i da ludujete. Da li idemo u diskoteku? Idemo u diskoteku. Idemo da se super provodimo. Modiranje? Izvolite. Ajmo. Mick Jagger. Ulazimo u čuvenu diskoteku Lazara Šećerovića, poznatiju kao Šećer. Dobroveče svima. Lazare, gde je Mick Jagger? Wow, kakva atmosfera, wow, ovde džuska, wow, dulevu, aha. Kako vam je ovde, ovde je ludilo, ovde ste zajedno sa Lokicom Stefanović postavili izložbu. Kultno mesto diska, to je 50 godina klabinga u Beogradu. Evo diskoteka, je još jedna vitrina. Ovde su slike najvećih zvezdi, svih koji su ludele u diskoteci. Evo deca cveća. Evo smo, tu smo. Evo. Diskotekano i Lokicina. Tako, evo je Lokica. Lokica sa Alenom Clarkom, frontkerom grupe Hollies, koji su imali koncert u Domu sindikata. Zatim u našoj diskoteci. Sve velike vedete su ovde prodefinovane. Večeras imamo jednu malu večeru sa rimskim vedetama, a onda posle dolazimo da džuskamo. Tako je, diskoteku. Naravno. Čekajte, ovde me ovo interesuje. Diskoteka, kluba, Lokica Stefanović. Lokicina, članska karta. I naravno vaša omiljena pesma Love is in the air. Povedite me malo tamo da vidimo drugi deo. Čekajte, dođe vamo. Da vidimo. Ajmo. Džuska, džuska. To, roksuj. Samo, šibaj. Idemo. To, modiranje. Ženska televizija, to. Still when I'm looking your eyes, love is in.
to. Moramo iza zavese. Lazare, iza šokića ste zavese. Odiranje u modno srce, diranje direktno iz šećera. U našem odiranju imate prilike da pogledate izuzetnu reviju, naravno u pitanju je čuveni Louis Vuitton i njihov kreativni direktor Nicolas Ghesquiere je napravio u Saint Paulu, čuvenom mestu u Provansi, u čuvenom muzeju Megève, fantastičnu reviju inspirisanu fantastičnim detaljima, nasleđem Louis Vuittona i svim onim bitnim stavkama koje su bitne da bi se ovakva jedna revija održala i izgledala drugačije i zavodljivo. Upravo je ova lokacija apstraktnog muzeja dala inspiraciju da se u fantastičnoj bašti napravi ova izuzetna revija. Divni detalji, nove torbe, potpuno novi krojevi garderobe, sve drugačije, sve što bi se reklo super osveženo i na način kako to upravo radi Louis Vuitton. Uživajte, maksimalno se kruzujte, Louis Vuittonizirajte se, Louis Vuittonujte se i uvek budite zavodljivi i drugačiji. Modiranje u modno srce, diranje u Louis Vuittoniranje. U našem modiranju upravo imate prilike da pogledate fantastične kombinacije vrlo zavodljivih i drugačijih detalja koje smo za vas pripremili u ovim prevrelim danima. Nađite nešto za sebe, napravite najbolju kombinaciju sebe i izgledajte uvek zavodljivo i drugačije. Modiranje, u modno srce, diranje.